Dobar dan, dobrodošli u naš serijal Pričajmo o demenciji. Ovo je naša 3. epizoda i naša današnja gošća je magistar socijalne politike, gospođa Nadešta Satarić. Nadu većina vas možda i zna preko TV kanala, ali ja bih želela da je predstavim kao glas naroda o demenciji, nekoga ko je pokrenuo i srpsko udruženje i podizanje svesti o demenciji i ko aktivno radi neprekidno, jer Nadin telefon zvoni neprekidno i ljudi iz cele zemlje se javljaju sa raznoraznim pitanjima. Mi imamo čast da će danas Nada predstaviti svu psihosocijalnu pomoć koju možete dobiti od Srpskog udruženja za Alzheimerovu bolest, ali i uopšte preko socijalnih servisa. Nado, dobrodošli u naš serijal Pričajmo o demenciji. Hvala. Pa pričajmo. Vaš telefon zvoni neprekidno, javljaju vam se osobe iz raznih delova Srbije, uglavnom negovatelji ili članovi porodice i postavljaju razna pitanja. Hoćete li mi reći šta je to što vas najčešće pitaju? Da, upravo ste, svakodnevno telefon zvoni, tačno je, javljaju se i srodnici obolelih, javljaju se negovatelji, javljaju se i stariji ljudi. Pitaju, veoma je raznolika ta lepeza pitanja koja ide vezano za demencije i za Alzheimerovu bolest. Različita su pitanja koja dolaze od samih starijih ljudi, različita su pitanja koja dolaze od srodnika koji o njima brinu, a naravno opet su pa i druga pitanja stručnih radnika koji rade u ustanovama socijalne ili zdravstvene zaštite i u svom radu dolaze u kontakt i sa osobama od demencije. Srodnici, uvek prvo pitanje šta vi možete da pružite i da nam pomognete, jer mi smo bili kod lekara, dobili smo dijagnozu, prepisani su nam lekovi i mi smo dalje prepušteni sami sebi. Niti znamo šta ćemo, niti kako ćemo. Kako ćemo da se ophodimo prema oboleloj dragoj osobi u situacijama u kojima jesmo, kako da sačuvamo njeno dostojanstvo, kako da sačuvamo sebe i od nje, kako da se ponašamo prema komšiluku, prema okruženju, da li da im kažemo, da li da im ne kažemo koju situaciju imamo. Šta da radimo kada nas prijatelji zovu da idemo u posetu i bi oni došli kod nas u posetu, a mi sada se razmišljamo da li da ih primimo, da li da ih ne primimo. Koja prava možemo da ostvarimo za našu obolelu dragu osobu? Kako da je obezbedimo bezbednost u kući i sigurnost, da ne bude bezbedonosni rizik niti za sebe, niti za stan u kome ona živi, niti za čitavu zgradu. Zatim imaju dileme kad je trenutak da razmišljamo o domu, pošto nema dnevnih usluga u zajednici. Da li da je smestimo u dom, da li da je ne smestimo, tim pre ako ona nije imala želju ranije i nikada nismo razgovarali dok je bila u stanju da odlučuje i da kaže svoju volju po tim pitanjima. Zatim dolaze pitanja za preporuke. Možemo li da je preporučimo da nekako pre uđu u državni dom, jer su uvek radije za državni dom, a ako tamo već nema mesta, a obično nema mesta i čeka se po 2 godine i duže, onda traže preporuke u koji privatni dom da odemo, šta je važno da gledamo kad idemo i da tražimo mesto u privatnom domu. Zatim oko starateljstva, to su velike etičke dileme. Da li oduzimati i zašto moramo da oduzimamo poslovnu sposobnost svojoj majci, dosta je njoj stavljen udaren pečat samim tim što ima bolest koju ima. Dakle, veoma su raznolika pitanja. Sami stari ljudi koji postavljaju pitanja, znate šta oni postavljaju? Da li sam ja u demenciji, da li ja imam demenciju, jer eto zaboravio sam da odem na godišnjicu mom najboljem prijatelju na groblje, zaboravio sam kad je slava da odem opet kod drugog prijatelja, ili zaboravila sam, što je najopasnije za njih, unuku kad je rođendan, a trebalo sam da mu kupim i nešto. Stručni radnici, to je treća grupa. Oni nas pitaju da li su obuke koje vi imate za stručne radnike,
akreditovane, koliko ćemo bodova da dobijemo, šta ćemo mi tu da naučimo i ima li uopšte svrhe raditi i pomagati u domskim uslovima ljudima koji žive sa demencijom ili je to zaludan posao, da li je njima dovoljno da imaju onu negu i da primaju lekove ili zaista ima svrhe još nešto osmišljavati njima tu njihovu svakodnevicu i doista budu iznenađeni kada im mi kažemo koliko je to važno i neki i menjaju svoje stavove, ali je jako puno predrasuda i kod njih, kod stručnjaka, jer mnogi misle da se tu ništa više ne može promeniti, znaju da se bolest ne može izlečiti i šta mi imamo tu, ajde da je obezbedimo osnovno, a to je da bude zbrinuta. Da, ali recite mi kada vas pozovu, koliko njih vas pozove zato što vas je videlo na nekoj od televizija i smatra da ste vi taj glas naroda koji govori o demenciji, koji, da tako kažem, širi tu svest o tome i šta bi trebalo uraditi i kako prepoznati zajedno sa nekim lekarom. Često gostujete i sa samim negovateljima, ali uglavnom ste vi taj glas naroda o demenciji. Koliko njih zove zato što su vas videli na televiziji i shvatili da ste vi ta osoba koja može da im da neku smernicu ili da tako kažem neki odgovor, a koliko je možda da kažem usmereno od lekara ili od nekog bilo kakvog zdravstvenog radnika. Šta vam kažu u tom smislu? Ma gotovo ne verujem da je se iko rekao aha, nas je lekar uputio na Srpsko udruženje za Alzheimerovu bolest. To se nije desilo ili možda bude 1 u 100 slučajeva. Uglavnom, ili ljudi prepoznaju sa televizije ili preko radija ili šta god, već ili na portalima budu ti intervjui i to. Ali nije to ni veliki problem pronaći te osobe, zato što se pitanjima demencije vrlo malo bavi i vrlo se malo bavi udruženja civilnog društva. Zamislite sad pa Srpsko udruženje za Alzheimerovu bolest. Samo ono prefiks srpsko govori ovi su, a i nema drugih uopšte. Da, i onda i kad online probaju da nađu, oni nađu na vas. Jeste. Ili će vas, ili preko televizije, ili preko društvenih mreža. Mi imamo i sajt koji je dosta posećen, imamo Facebook stranu, tako da nađu ljudi. Jer kome treba informacija, on dođe do informacije. Ali znate šta je bolno tu? Ko dolazi do informacije? Dolaze ljudi koji su očajni. Koji su s jedne strane očajni, s druge strane koji su više obrazovani, jer najmanje nama dolaze ljudi iz seoskih sredina, jer oni ne koriste društvene mreže, pa čak i ako na televiziji, ali uspevaju nekako da dođu i preko televizije, kada vide, oni dođu i pitaju. Mi bismo mnogo više voleli kada bi nama iz zdravstvenih centara, iz domova zdravlja, lekari, kada dijagnostikuju neurolozi, neuropsihijatri ili već dijagnozu, da odmah te srodnike pošalju ili da im oni pruže tu prvu psihosocijalnu podršku ili da ih pošalju kod nas. To bi bila blagodet za same porodice koje se prvi put suočavaju sa tim problemom, jer ja sam bila u svojoj profesionalnoj karijeri u prilici da razgovaram ne sa 1000 srodnika, jer se ja ovim poslom bavim i mnogo pre SUAB-a, pre nego što je on je osnovan 20. godine. Ja 50 godina radim sa starijima i gotovo se 50 godina i susrećem sa osobama koje žive sa demencijom i pričala sam sa 1000 ljudi. Svi su mi oni govorili istu priču. Mi smo dobili dijagnozu, dobili smo nekakav lek da pije i ostali smo sami. Ostali smo u šoku i ostali smo sami. Nigde nikakve pomoći. Nije bio ni internet, niti je bilo društvenih mreža pre 30 godina, pre 40 godina. Uostalom nije se ni znalo i malo je to i dijagnostikovana bolest kao demencija ili Alzheimerova bolest kao najčešća vrsta, nego to je bilo staračka senilnost. Tako se gledalo. Eto, a danas mi imamo i udruženja, imamo i toliko toga i toliko imamo srodnika koji se priključuju. Ko je u tim udruženjima pa i u našem? Upravo srodnici koji su prošli kroz iskustva kroz koje prolaze oni koji sada po prvi put se susreću. I znate kolika bi to blagodet bila da odmah imaju
pravu informaciju, da imaju jednu razmenu iskustava, da imaju razumevanje, jer sigurno je da ne bi prolazili kroz pakao kroz koji su mnogi prošli i neznanje, bilo bi im lakše. Ali nažalost kod nas zdravstveni radnici su fokusirani na medicinski deo priče i gotovo i mi njih treba da ubeđujemo koliko je rehabilitacija, nemedikamentozna terapija važna u procesu, ne da kažemo izlečenja od bolesti, ali u procesu očuvanja kvaliteta života osoba sa demencijom, jer je moje duboko ubeđenje da se sa demencijom i tekako može živeti, posebno ako se dijagnostikuje u ranim fazama i da se može kvalitetno živeti, ali uz primjenu svih nemedikamentoznih metoda stimulacije i brige o njima, od fizičke aktivnosti i svega ostaloga. Da, Nado, pošto ste vi predsjednik Srpskog udruženja za Alzheimerovu bolest i to je jedino udruženje koje mi imamo i ono je, da kažemo, u Beogradu, ali i pružaju se usluge koje su uglavnom u Beogradu, osim što vi telefonski pružate usluge celoj Srbiji. I ne samo ja, mi imamo i radite to i vi, Slađo. Evo da kažemo šta je to što jedna osoba sa demencijom može da dobije u Srbiji nešto, da kažemo, uživo, nešto telefonski, nešto online. Telefonski mogu vaše informacije i preko e-maila isto tako vi im pružite informacije kako da sa tim žive. I oko ostvarivanja prava, oko svega ovoga što smo pričali, konsultacije, sve. I šta je ljudima nekada važno? Važno je da ih neko razume. Važno je ta empatija da se pokaže. Važno je razumevanje. Jer te osobe, porodice, se praktično prekidaju. One potpuno menjaju dinamiku i ritam svojih aktivnosti i života u svojim porodicama. Odaljuju se od prijatelja, odaljuju se čak i od familije, jer i familija izbegava, a neka brine se kćerka ili sin kod koga je majka i to je sad njegova briga. Nećemo da idemo, nećemo ih ni zvati ni na slavu, prosto nekada da ne se i povredimo. osjećaju neprijatno jer ne znaju kako kako da se i oni ponašaju. I to ono što ih vi naučite na neki način, kako da komuniciraju sa tom osobom, koliko je važno da oni budu tu prisutni dalje. Ali koje su to sada ovako i usluge, osim vaših informacija, koje su te druge usluge koje Srpsko udruženje pruža? Prvo, jako puno informacija mi postavljamo na naš sajt. Mi imamo oko 50 različitih... I na Facebook, je li tako? Naravno, na sajt Alzheimer.rs mi imamo oko 50 tema različitih, veoma konkretne informacije šta i kako uraditi u određenim situacijama. Onda mi ažuriramo priručnik za negovatelje koji pravi Svetska zdravstvena organizacija. Dakle, imamo dva, jedan koji je 94. objavljen, a imamo drugi koji je ažuriran posljednji put 2017. godine. Dakle, vrlo pregledno za sve faze bolesti, počev od toga kako da prepoznaju bolest, kako da se ponašaju u svim, dakle, sve to može da se nađe na našem sajtu. Jeste, na našem sajtu i ima baš kućica saveti i tu mogu da potpuno nađu. To je prva stvar jer mnogo je toga danas jer mnogo je toga danas na portalima raznoraznim i tu ima i tačnih i netačnih i poluinformacija, ali sve ono što se stavlja na naš sajt, to dolazi ili iz Svetske zdravstvene organizacije ili iz Alzheimera Evropa, čija smo mi članica, i dobijamo informacije bilo i od Međunarodne asocijacije za Alzheimerovu bolest na globalnom nivou. Dakle, apsolutno najrelevantnije informacije postavljamo. To je prva stvar. Drugo, oni koji žive u Beogradu, oni mogu, imaju priliku, evo mi već 5 godina punih, imamo četvrtak, to je naš dan, mesnu zajednicu Gazela na Novom Beogradu, 3-časovne radionice za obolele. Mi praktično tu testiramo uslugu dnevnog boravka. Šta se sve može raditi sa obolelima od demencije i to radimo potpuno volonterski. Ne znam da smo jednom za 6 mjeseci bili podržani od strane Ministarstva za brigu o porodici, sve drugo volonterski potpuno radimo, gde praktično pokazujemo srodnicima kako treba da strukturiraju, jer je vrlo važno da ima ta dinamika i strukturirano vreme obolelog u kućnim uslovima, šta mogu sve da rade
bude sa njima, da bi oni posle to što se kod nas radi jednog dana, da bi mogli u jednom danu, da bi mogli i ostalih dana da ponavljaju i da rade u kućnim uslovima. Onda je tu mesto gde srodnici mogu jedni sa drugima da razmene informacije veoma korisne i iskustva koje je prošao i oko bolesti, mogu da dobiju savet od stručnjaka koji su tu, ali što je jako važno, to je da vide kad izvedu svoju dragu bolesnu osobu iz kuće, koliko njoj prija da ima socijalnu interakciju sa sebi sličnima i čime se oni najviše raduju se drugima koji dolaze tu i doživljavaju to kao jedino mesto susreta i lepote, jer tu se i igra, tu se i peva, tu imamo i razne kognitivne vežbe, dakle veoma je edukativno, prija godi samim obolelima, godi srodnicima, nekada se i oni uključuju, oni za to vreme mogu da odu da popiju kafu, da odu da prošetaju, da završe neki drugi posao, kupovinu kod lekara za sebe ili već, a mogu i da provedu i oni nekada, pošto nemaju svoj socijalni život, oni se uključuju sa nama u te lepe aktivnosti i to. To radimo za one koji ne mogu da dolaze, jasno, koji ne mogu da dolaze, mi imamo dramaterapeuta, ona radi online dramaterapiju, jer postoje ljudi koji se teže kreću ili ne mogu da se organizuju da dođu, a iz cele Srbije jeste. A onda imamo grupu podrške koja 2 puta mesečno i tu ljudi iz inostranstva. To je također online. Online također ide, oni postavljaju pitanja, dobijaju odgovore, a onda to svojim onim najbližim rođacima koji ovde u Srbiji brinu i neguju obolelu dragu osobu, ta stečena iskustva i informacije prenose i to su dakle sve načini i blagodet od udruženja. I recite mi sada kad nas neko sluša i shvati da bez obzira što ne živi u Beogradu i ne može da dođe na grupu četvrtkom, on ipak može neke naše servise da apsolutno da koristi. Jer on to može sve da nađe na web sajtu? Može da nađe. Pa evo, ja vrlo vodim tu evidenciju i beležim sve te javljanja, kontakte, intervencije. Ili ako se neko ne snađe, da kažemo da... Mi imamo na godišnjem nivou, negde pružamo usluge za između 100 i 30 do 180 porodica, ali to nije jedno uslugu da se jednom neko javi, nego neko je koristi višekratno, više puta se javlja i odakle je tu sve. Imamo 50-ak na godišnjem nivou lokacija iz Srbije, imamo ljude iz inostranstva, iz Švajcarske, iz Belgije, iz Sjedinjenih Američkih Država, koji se javljaju preko Viber. Oni prvo idu i javljaju se državnim institucijama i pošto tamo niko ih da ne kažem šta, oni onda vrlo brzo nađu i udruženje i onda od nas dobijaju i kažu nam da su to vrlo relevantne informacije, korisne informacije koje ih upućuju, koje im skraćuju vreme šta i kako da urade, a toliko toga je nepoznanica za njih. Da. Nado, vi ste inače po opštem obrazovanju socijalni radnik. Socijalna radnica, socioterapeut i magistar socijalne politike. Da. I sad, vi ste sigurno osoba koja može mnogo savjeta da da u pogledu nege koja se može dobiti od zdravstvenih ili socijalnih institucija. Sada da kažemo, te naše socijalne institucije, kako one pomažu porodicu i te negovatelje? Šta je to što negovatelj, osim ovoga što mu Alzheimerovo udruženje srpsko pruža, može još da dobije? Pretpostavljam da je ta aplikacija za kućnu negu ili za gerontodomaćicu veoma važna i da ljudi vrlo često ne znaju gde da počnu, od čega da počnu. Recite nam šta bi tu trebalo prvo preduzeti i gde oni mogu da nađu te informacije? Nažalost, mi nemamo mnogo toga regulisano u našem sistemu što može da se dobija od ustanova socijalne zaštite. U ustanovama zdravstvene zaštite se dobija dijagnoza, može da se ide i tu imamo dobre lekare i mogu da dobijaju adekvatnu terapiju i koliko sam ja u toku, mislim da i naši koriste dosta tih savremenih lekova koji su i
i u inostranstvu lekari, mislim da ih prepisuju. Ali ono što ne mogu da dobiju dalje psihosocijalnu podršku koja im je potrebna, a ono što je najveći nedostatak, to su dnevne usluge u lokalnim zajednicama. Nama nedostaju ti dnevni centri ili klubovi za osobe sa demencijom koje bi trebali da postoje u svakoj lokalnoj zajednici, da ne kažem i u mnogim zemljama apsolutno postoji. To je ono gdje bi trebalo da bude mesto okupljanja i obolelih dnevno koji ne mogu da ostanu sami. U početnim fazama bolesti oni itekako mogu sami da funkcionišu u svom stanu, kući, a u srednjoj fazi bolesti već više ne mogu, a da ne pričamo o kasnim fazama bolesti. Za tu posljednju fazu bolesti to imamo institucionalni smeštaj i to je kod nas veoma razvijeno, ali nažalost ne državni, tamo nemamo dovoljno kapaciteta, već je država pružila pluralizam pružalaca usluga i mi imamo oko 300 privatnih domova u Srbiji i 2/3, preko 70% korisnika tih domova su upravo osobe sa demencijom, ali niti svi ima potrebe da završe u tim domovima, niti mogu svi da plate, jer su domovi privatni veoma skupi, a u državnom se čeka mesto predugo i ne mogu da dobiju. Nedostaju nam savjetovališta za srodnike koji brinu, nedostaju nam te druge dnevne usluge, Alzheimer kafeji ili demencija kafeji, što također postoji u mnogim evropskim zemljama. Dakle, ti ljudi ne treba da se budu na margini i nevidljivi, oni treba da budu involvirani u život lokalne zajednice. Sve to nama nedostaje, a sve bi to nedostaju predah smeštaji, jer srodnici koji brinu o njima, oni često ne mogu da brinu u završnim fazama bolesti, ne mogu da odvoje vreme za svoj godišnji odmor, moraju da prekidaju radni odnos, jer ne mogu da dobiju da rade pola radnog vremena. Bolovanje mogu da dobiju 7 dana u godini dana samo. Dakle, mi mnogo toga moramo da izmenimo da bi upodobili ambijent da ljudi doista dobiju podršku koja im je potrebna. Mogu da dobiju, evo tu ću završiti, gerontodomaćicu to, na 2 sata. Da vidimo šta je to što mogu da dobiju, pa da im tu pomognemo da to mogu nekako. Da je dobiju na 2 sata dnevno, 5 dana nedeljno, ali pod uslovom dok žive sami u stanu. Onog momenta kada je on u srednjoj fazi bolesti i kad bi itekako trebala ta gerontodomaćica da dođe da zameni negovatelja koji je 24 sata, da on može da predahne, da se odmori, da ode, onda zakon ne dozvoljava, jer onda sa srodnikom je i onda je srodnik preuzima brigu. Mogu da ostvare novčani dodatak za tuđu negu i pomoć i to je pravo iz oblasti penziono-invalidskog osiguranja, a većina stariji su kod nas, pošto oni najčešće i dobijaju bolest, oni su u penzijskom sistemu, dakle po tom osnovu imaju pravo da ostvare novčani dodatak, ali je naravno vrlo su rigorozno lestvice. A kažete mi, jer se oni javljaju prvo penzijskom sistemu ili njih lekar treba da uputi tom penzijskom? Njih trebalo da upućuje lekar. Znači oni sa svojim izabranim lekarom treba da pričaju o tome. Izabrani lekar prvo treba da ih uputi kod specijaliste, neurologa, neuropsihijatra ili psihijatra, zavisi već koga imaju u svom domu zdravlja u svojoj opštini, da proceni, da izvrši tu medicinske preglede potrebne, da li postoji potreba za celodnevnim brigom i negom od strane drugog lica i da urade mini mental test da se vidi. Kada to naprave sve, imaju ne stariju medicinsku dokumentaciju od 6 mjeseci od specijaliste, onda ga lekar kada to ima upućuje u filijalu fonda PIO u svom regionu, ako je u Beogradu u Republički fond PIO na Novom Beogradu je da uzmu obrazac za novčani dodatak za tuđu negu i pomoć ili mogu da ga skinu i na internetu, da popune taj obrazac, da fotokopiraju to sve šta je, da fotokopiraju ličnu kartu od osobe koja je obolila, da fotokopiraju i ponesu original i ček od penzije i da odu i da podnesu zahtev. Dakle, ili u filijali PIO fonda u svom regionu
ili ako su u Beogradu u Republičkom fondu za PIO. U roku od 60 dana komisija iz Fonda za veštačenje će biti u obavezi da ih pozove da dođu, da dovedu svoju obolulu dragu osobu na pregled na veštačenje. I ako oni utvrde da je osoba u svim elementima svakodnevnog zbrinjavanja potpuno upućena na pomoć od strane drugog lica, da nije ona funkcionalno sposobna, treba joj ta pomoć celodnevna, onda će odrediti taj novčani dodatak. On iznosi u ovom momentu negde oko 37-8 hiljada i na njega se čeka još možda 30 dana, a nekada to ide i 60 dana dok ne počne da dobija, ali u svakom slučaju će dobijati taj novčani dodatak od onog dana podnošenja zahteva. Da, znači dobit će ga ali šta retroaktivno. ima još? Kod nas je obično odbijaju prvi put, ali ljudi ne treba da odustanu. Već nakon 6 meseci oni treba da izvade novu medicinsku dokumentaciju i ako ima promene okolnosti na lošiju situaciju, da ponovo pokušaju, jer u najvećem broju slučajeva treći put kada se konkuriše ili podnosi zahtev, uspe i da dobiju. Jer tih 37-8 hiljada dinara u našim ovde uslovima i tekako može da bude od pomoći. Veoma je skupo pronaći negovatelja, posebno kvalifikovanog, da bude ispomoć porodicama i ljudima, a da ne pričam koliko im treba da kupe pelene i šta ostalo, sve što treba. Pravo, da, u onom momentu kada osobe postaju inkontinente, kada inkontinentne ne mogu da kontrolišu svoje sfinktere, svoju mokraću, ne mogu da kontrolišu svoju stolicu, ima opet pravo, opet mora da ode kod 3 specijalista lekara, i fizijatra, i neurologa, i psihijatra. To samo prvi put da konstatuju da ne može da reguliše sve to i onda nose opet sa uputom svog izabranog lekara da ostvari pravo na pelene. Mogu da ostvare pravo na 30 dnevnih pelena, 30 ili već 60, najviše 90 pelena mesečno. To je i tekako pomoć, jer njima svakako treba mnogo više. I negovanje je veoma skupo i troškovi su veoma veliki i taj novac u situaciji kad su penzije takve kakve jesu, dobro dođe kao ispomoć. Ali eto, ljudi mnogi ne znaju i misle da su ta prava vezana za visinu penzije. Nisu, nikakve veze nema. Može neko imati penziju 15.000 dinara ili 100.000 dinara, to nema veze. Ovo je ima veze sa oštećenjem i sa time odnosno stepenom njegove neosposobljenosti i nefunkcionalnosti i potrebe za podrškom u osnovnim elementima hranjenja, hodanja, obavljanja nekih drugih onih elementarnih radnji. Da. I sada vidimo ovako, mi znamo da u našoj kulturi i deca i partneri veoma nerado smeštaju svoju osobu u dom i da svako gleda ako ikako može da to nekako sve obavi u kućnim uslovima i da osoba tu svoje poslednje dane dočeka. Ali znamo da nije uvek tako iz raznoraznih razloga. Apsolutno. Nećemo sada ulaziti u razloge, ali bih samo da objasnimo šta je to sve važno kada jedna osoba mora da donese odluku, odnosno kada je već donela odluku da mora svoju dragu osobu da smesti u dom. Na koji način komunicira, šta gleda u tim domovima, šta pita, šta je najvažnije da zna i šta to utiče, šta treba da utiče da donese pravu odluku koji je to dom u koji osoba treba da bude. Dakle, ja ću sada sebi dozvoliti da kažem 2-3 rečenice i mimo ovog konkretnog pitanja. A zašto? Iz razloga zato što sam 25 godina radila u domovima za smeštaj odraslih i starijih i radila sam na Bežanijskoj kosi 20 godina, a tamo je prvo odeljenje za osobe sa demencijom i otvoreno 83. godine i veoma dobro znam i poznajem situaciju. Bez obzira na sve i etičke i moralne i ne znam nija koje sve dileme srodnici da imaju, ako njihova draga osoba dok je još bila pri čistoj svesti i razumu i mogla da donosi odluke, nije nikad se ni govorilo o domu jer je to nije bilo potrebe prosto u kući i sada ima dilemu da li da je smesti tamo da ona završava ili ne. Uvek ću reći iz onog iskustva, kada dođe
da je potrebna 24-časovna nega, kada ne može više ni da govori, ne može samostalno da se hrani, ne može samostalno da se kreće, a vi imate toliko i drugih obaveza i imate vašu decu ili unuke i kojima morate da se posvete i da posvete vreme, verujte mi da je mnogo humanije i za samu tu obolelu osobu, vašu dragu osobu, da je smestite i da je prepustite stručnjacima gdje će dobiti adekvatnu negu, gdje će dobiti na vreme i pod kontrolom odgovarajući lek koji je potreban njoj, gdje ćete vi otići, ali ne sada iz perspektive negovatelja njenog, nego ćete otići iz perspektive njene kćerke ili sina ili snahe, da uživate sa njom i da joj učinite radost u posete tamo. Dakle, nemojte razmišljati, bolje je smestiti ako imate novčanih sredstava jer dom je skup. Ali šta je to najvažnije? Sad, šta je najvažnije kada već dolazimo do toga? Najvažnije je, uvek se oni radije opredeljuju za državni dom, ali pošto nema mesta, onda moraju da biraju između i kod privatnih domova. Naravno da pogledaju da li je to licencirani dom, da li je dobio licencu Ministarstva za socijalna pitanja i da odu u sam dom, da ne gledaju samo reklamu na sajtu doma, nego da odu i da vide, da se susretnu sa ljudima koji tamo rade i da procene prvo kakav je pristup, da li je adekvatan pristup, da li ima dvorište tamo, da li tokom leta ta osoba može da izađe ako je pokretna i da sedi, da udiše i sve vazduh i sunce, da je ogreje i sve, da li može da siđe ako koristi invalidska kolica, da li je pristupačnost, dakle arhitektonska, da li su sobe dovoljno prostrane, da li ima potrebnih i ormara i plakara, da li ima stolica za sedenje, da li ima zajednički prostorija za druženje, da li postoje neke aktivnosti strukturirane za korisnike ili jednostavno samo leže u krevetima, imaju te televizore i ništa više. Kako se ophodi to osoblje, da li je ljubazno, da li je strpljivo, da osete da li je to prijatna miris ili ima onaj starački vonj, tu će odmah vidjeti da li se održava i kako higijena. I da pitaju obavezno one, imaju oni dovoljno kvalitetnog osoblja negovateljskog. To je najbitnije u tim. Da li imaju zdravstveno zaposlenog stalnog lekara i medicinske sestre, jer je u privatnim domovima praktično je velika razlika nego što je u državnim, uglavnom mora i zdravstvenu uslugu da dodatno plaća, bez obzira šta ima pravo preko osiguranja ili nema. Dakle, sve su to stvari koje su važne. Naravno, bitna je i ta cena. Mnogi se rukovode i kažu što je skuplja cena, to je pretpostavka da je bolja usluga. Ne mora da znači, ali je važno da pitaju i za cenu i da pitaju šta oni dobijaju za tu cenu, jer tamo cene nisu male. One se kreću od nekih najnižih od 80, pa onda znaju da idu i do 200.000 dinara mesečno. Treba obezbediti taj novac. Eto, to su neke najvažnije stvari koje treba da znaju. Da posete takođe i da ne bude znaju kakva je komunikacija. Nemaju prava, ima domova, ili tako, gde nemaju prava posete prvih 4 nedelje ili tako nešto. Apsolutno. To je jako važno da mogu odmah da posećuju. Vrlo treba da se uvere i da pitaju, jer najvažnije je u momentu prilagođavanja osobe da mogu da dolaze svaki dan, jer osobu kada izmesti, posebno osobu sa demencijom i svog uobičajenog kućnog miljea, u 70% slučajeva ona će propasti vrlo brzo, jer joj je sve nepoznato. Nepoznato je WC šolja, krevet je drugi, ljudi su potpuno svi drugi i naravno da će biti konfuzna i izgubljena. I mnogi vlasnici privatnih domova i zaposleni ne dozvoljavaju srodnicima da dolaze kao 2 meseca ili mjesec dana dok se ne prilagodi. Ne, korisno je da svakodnevno ili makar 2 puta nedeljno da dođu i tada. I to mora da vide kakva je komunikacija, kada mogu da dođu u posete i blagodet je da dođu u posetu i za vreme ručka i da obeduju sa svojom dragom osobom, a ne da je zabranjeno da i ne vide. I naravno da vide i kakva je ishrana, jer dosta danas ima i primjedbi za neke domove da ne prilagođavaju ishranu prema potrebama korisnika. Nado, hvala vam. Ovo su sve bili jako, da kažem, korisni savjeti i mislim da možemo ovu emisiju da završimo i da kažemo, evo danas smo pričale o
psihološkoj i socijalnoj podršci koju možete da dobijete od udruženja za Alzheimerovu bolest, Srpskog udruženja Seti se čoveka, ali i od nekih drugih zdravstvenih i socijalnih institucija, što je sve veoma važno za život s demencijom.